Hej ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Master Buildersa na mojem Plexu. Ok, ima 7 igrača i kao što vidite, promijenio sam ime, sad se naziva Amir Čeliković, s tim da ovo L, koje je malo L, zapravo nije L, već je veliko I. Kada sam stavljao ime na ovom mojang.net ili com, ne znam nija koja im je domena, uglavnom to je izgledalo kao veliko, to jest kao malo L, nije bilo uopšte razlike, međutim kad sam ušao u Minecraft vidio sam da ima nekakve ove linije gore i dole na L, to jest na veliko I, ali nema veze, i dalje liči kao Amir Čeliković, originalno Amir Čeliković je zauzeto i imam osjećaj da neko igra sa tim, jer jako puno vas mi se javlja i kaže: Amire, danas smo igrali na Sarmacraft, ovo si bio ti, ja sam se slikao sa tobom, a ja nikad u životu nisam ušao tu. Tako da vjerovatno je neko hakuo taj profil ili nešto tako i igra na serverima. Uglavnom, ja se potrudim da ovdje dobijem YouTube rank, tako da niko ne može to kopirati, tako da mi možete prepoznati. Nadam se da to neće biti previše teško. Uglavnom, serveri na kojim igram jesu Hypixel i Mineplex i bilo gdje, ako me vidite, znajte da to nisam ja. Da vidimo, ja mislim da ovo do sada ne je bilo. Možda u prošloj epizodi ovako je bilo, ali do sada definitivno ne. Gift. Ok, ovdje ćemo da vidimo koliko je ko zapravo kreativno, pošto će svi napraviti isto ovako kao što ću ja. Daj mi crvenu, daj mi žutu. Stvarno, kako bi mogao napraviti nešto drugačije? Čekaj. Kako napraviti poklon koji je drugačiji? Svi će napraviti onu standardnu kocku. Čekaj, daj da dodamo nekih možda ukrasa na to, možda bi nas to nekako izvuklo. Ajde da napravimo... Okej, imam nekakvu ideju, mada ne znam koliko ćemo da uspijemo u tome. Cilj, naravno, kao i uvijek, biti u prva tri. Ovako, daj mi 1, 2, 3, ovdje ćemo 2, 1, 2, 3. Mislim da bi ovo moglo zauzeti previše. Čekaj, ovdje ovako, preskačemo 2. Ok, 2, 3, 1, 2, 3, nos, opet nos, možda bi ovo moglo biti premalo, ja mislim da ovo sam trebam skloniti i idemo gore da pravimo, možda da dodamo nekih ukrasa prosto kako bi se malo više izdvajali, pošto svi će uzeti crvenu i žutu i napraviti to. Znači, to već vidim, tako da ću ja potruditi se malo da budem drugačiji, možda napravim dva zapravo, pošto ovaj ne djeluje baš prevelik. Ovako ćemo dodati i sad idemo uzeti bijelu, ovako da popunimo ovo, onda ćemo tu ovako, da, ovo ne izgleda baš najbolje, ajde da dodamo možda nekih ukrasa o kojim sam pričao, ajde ovako ćemo na uglove da dodamo žutu možda, možda to ne bi bilo loše, i ovako ovdje možda, okej, i ajde da dodamo još jedan, na primjer, zeleni, ovako ćemo dva, daj mi 5 komada, tako nekako može, ovako, da li ovo 5 jeste, i daj mi ovdje, ajde moram požuriti pošto imam još malo manje od 2,5 minute, ajde neka ovo bude kocka, dobra, ajde ne mora biti kocka, neka bude samo ovako, daj mi ovo i daj mi sada, tu sam koristio, ajde ovo ćemo žutu koristiti, ovako daj da prođemo, ovako, imam oče da ovaj Master Builder snimam samo kada ne znam stvarno šta više da snimam. Tako u posljednje vrijeme, kad god snimim Master Builders, znajte da nemam više ideja. Još 30 sekundi, ajde da dodamo neke particlese. Ovdje su particlesi, daj mi ovaj emerald i daj mi ovaj dim, na primjer, i daj mi ovako emerald, na primjer, ovdje. Da, to bi trebao biti nekakav fin efekat. Daj mi ovo ovdje, ajde brzo. Ja mislim da ima ograničen broj ovih efekata. Čekaj. Možda ovo da uklonimo. Daj mi samo ovako na sredinu, ne, na sredinu, ovako, i daj mi to tu. Okej, napravili smo nešto, možda ovo i ne bude toliko loše. Cilj, naravno, biti u prva tri, mislim da se uklapa u ovu nekakvu kompletnu okolinu. Da, ovaj lik, da, kao što sam već pričao, znači ljudi će baš ono jednostavno da naprave. Šta je napisao ovdje? Da, to, da, love, da, ništa bitno. Nisam ne očekivao da će se baš svi toliko potruditi. Evo je lik je fino zapravo napravio. Imamo nekakvu finu mašnicu ovam. Njemu ćemo dati it's okay, pošto mogao je još puno toga dodati.
Oj, kako mi se nešto spava, nešto mi se oči lijepe. Bila je utakmica, trajala je dosta dugo, inače danas je subota, ako se pitate kakva utakmica, tako da je bila Liga šampiona i gledao sam, e vidiš ovaj lik je fino uklopio ovo, ajde da ćemo u gulj. I malo sam kasno počeo snimati, inače ovo snimam odmah iza Minecraft preživljavanja, tako da ona epizoda se malo odužila dok sam javno sve odradio, tako da mi se to sada spava i da vidimo. Ok, mislim da će ovaj lik definitivno da pobjedi. Ajde, njemu ćemo dati ovako good, mislim onako, on je, tema je gift, on je više tu posvetio pažnju jelci i dobro je napravio, temu nije baš pogodio, ali mislim da će on pobijediti. Okej, ovaj lik je napravio finu mašnicu, njemu ćemo dati it's okay, pošto je stvarno okej. Radi mašnice će mu to dati, a što se tiče poklona, i to je okej. Da, kada sam rekao da će onaj pobijediti, to sam mislio, ali definitivno sada mislim da će ovaj pobijediti, jer stvarno napravio je sanke, napravio je poklone, svaka čast ljudi koja ovo napravila, Alina, Cookie, okej, svaka čast, jer ja se ovog ne sjetio nikad u životu. Ovaj lik, njemu ćemo dati it's okay, mada mogli bismo i meh. Ajde da ćemo meh, pošto ne sviđa mi se, nekako nije loše, ali mi se stvarno nekako ne sviđa ova kombinacija boja, da, ovo je ošlo u PM, ajde da imamo kad ću ja više, okej, ko je ovo napravio, napravio sam ja, i ne znam baš kako će ovo proći nakon onih sanki, pošto ja tu ne vidim baš najbolje ocjene, hoće li i ovo otići kabum, neće, ali da vidimo, teško da će ovo biti u prva tri, pošto nakon onih sanki, daje Bože da budem u prvih 5-6, ako toliko ima nas ovdje, daćemo ovo liku it's okay, nije baš nešto, ali eto, ja mislim da smo svi do sad prošli i da je ovaj lik za njih, pošto ovo nekako traje, ajde da imamo ko je pobjedio, da, pobjedio je ovaj lik i ja sam bio, oh my god, moram skin slušalce, ja sam bio prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti sam bio. Okej, to nije toliko loše, s obzirom da ima samo 3 iza mene. Očekivao sam bolji plasman u ovoj epizodi, nisam baš toliko loše napravio, ali onaj lik stvarno je ekstra, Alina je zapravo tako da neka likuša u pitanju, svaka joj čast, a ja se iskreno nadam da vam se svidjela ova epizoda, nismo baš najbolje prošli, ali u svakom slučaju ostavite taj like i tako pretplatite se na moj kanal, ukoliko još niste, te pozdrav do nekog sljedećeg videa.